baš me radi to kad nema prostora za greške. Za greške i nema prostora, e, stani, ajmo ponovo, ili ne, nego kad izađeš, tu si u to tom si liku i ti si taj lik. Ti na filmu možeš da igraš nekog lika i da praviš, ali te konstantno izbacuje iz lika jednostavno tehnička stvar. Sredstva zapravo kojima se služi u toku snimanja, jel? Ljudi, dobrodošli u novu epizodu Netkulturnog. I jedni kažu da glumci stalno glume, dok su drugi često u fazonu da oni ne mogu da glume jer prosto to rade svakog dana svog života kada su na poslu. Ja ću danas da pitam zapravo šta jedan glumac koji je trenutno jako aktuelan radi kada provodi vreme sa svojim prijateljima, kako je odrastao, zbog čega je izabrao da uvek pristane da igra delikventnog momka u svim našim domaćim serijama i filmovima, kako je kada dobije tu etiketu, šta je ono što se dešava u društvu kada ga neko sretne na ulici, da li klinke prilaze i šta je ono čemu on razmišlja kada je sam, da li je zapravo romantičan ili možda ne, i kako se nosi sa tim ožiljcima i posledicama nakon Južnog vetra i još mnogih, mnogih, mnogih serija koje smo gledali konstantno na malim ekranima. Moj današnji gost, Miloš Petrović, poznati kao Trojpec. Gde si, zvezdo? Dobro, nemojte. Izgledaš kao sa crvenog tepiha pravo u kraj. Možeš samo malu kameru, ono, u kraju sam, ono, izašao sam. Došao tankjerak. Dođi, i ti. Gde si? Šta ima? Što mi zagrlila, vrate. Prisno previše, tu mač. Ne, sve je okej. Ne znam, znam da te devojke grle sad u posljednje vreme, sad, ono, niko nije opasniji od tebe na TV-u, brate. To mislim. Žene vole bad guys, moram da ti kažem. Šta ti pričaš, da to prvo kao... E, nije, to ćemo posle. Čemu ćemo da pričaš? To ćemo posle, moram prvo da ti bacim šliht, da bi mogla te pitam ono, da dobro zapitaš. Ne, moraš ti meni šliht, evo, tu kraju smo lagano, samo pušta. E, prvi put na konjerniku, ja kao jedna mlada provincijalka iz Čačka. E, ne veruješ, ovo kao naš park gradski, malo udilo, pazi. Reci. Sada ovde nema ni jedna ulica, sad to se prostire mnogo gore da možemo da šetamo, da nemamo nikakve, ono, da se brinemo šta će se desiti, da će nekog udari auto ili klinci, da će da izleti lopta na ulicu i tako. Ja obožavam predrasude, a prema mojim predrasudama ja bih, kad te prvi put vidim, rekla da si ti lik koji obožava svoj kraj. Pa mislim, ja sam ovde odrastao dosta vremena, najviše vremena proveo, između ostalog i na Čuburi, tako da imam da negde malo ovde, dva malo. Kraja, da, ali sam zapravo ovde sam proveo najveći deo detinjstva. Šta se dešavalo ovde u vreme tvoje mladosti? Šta se dešavalo? Kad si ti bio mlad, šta si radio ovde? Pa ne znam da li smemo da pričamo baš sve to. Pa ajde smemo, jebi ga, nema cenzure, znači pa sad možemo da ga ona... Kao, seci ovo, seci ovo. Sad seci, ovo ćemo u montaži. Da. Znaš što me zanima? Zanima me... svaki kraj ono ima neku svoju priču. Gde god dođeš, ono, postoji neka klupica, neki mural, neka zgrada, neka dešavanja, neka riba iz kraja, brate, koja je bila aktuelna. Of, to da. Ne, pa de, ne. Nije, nije. Kod nas, naš kraj je baš bio oskudan što se tiče ženskog roda. Iskreno, samo likovi. Pa da, da, baš smo bili ono poznati po tom. I pitali smo se zbog čega je to tako, ali uglavnom su sve muška deca na zdravlje nama bila. Pa ćemo sednemo da iskuliramo. Ajde da sednemo, a evo sad kad si pomenula, ako smo već našli ovde, evo je mural, ovo je mural naše kobaje. Sam natpis kaže kobaja živi. A, to je Koba, pas? Da, kobaja je naš ker, da, iz kraja, koji je bio bukvalno deo našeg čopora. Mislim, ona nas je tako shvatila, naprijed. Aha. Mi blejemo tu gore kod vrtića na klupici i jednom trenutku vidimo, već smo znali kobaju kao kera tu, ok, neki ker okay, iz kraja, da. Bila je ona, bio je neki, posle smo ga zvali deda, pomenut ću njega, to je zanimljiva priča. I kobaja u jednom trenutku, neko ono gluvo doba noći, vidimo on ide onako lagano, onako sumnjivo lagano ide ka nama i nešto nosi u ustima. Dobro. I sad kao, i sad gledamo mi ono, je ono kobaja i sad zima, noć, a onako ide sporo, bukvalno da vidiš da nešto nije u redu. I kao što je ono nosi nešto ustima, nosi, i sad istripovali smo kao nekog pacova, miša, već šta god je našla okay. U vederi, šta god, nebitno goluba. I prilazi kobaja ovako nama i ovako spušta ispred nas, ovako staje ispred nas, pazi, staje ispred nas i spušta ovako na zemlju štene svoje, mrtvo. Zamisli to, i ovako staje i pogleda nas. Znači, to je naše upoznavanje s kobasicom. I mi ono kao, jo, štene, gde, šta, kako? A tražila je pomoć možda? Tražila je pomoć, okucila se bila, mi smo napravili tu neku improvizovanu tada kućicu.
U stvari, možda tad još nije ni imala kućicu, nego je ono štek neki našla tu, da li ispod stepenice ili već šta god. I uzela je Kerića ponovo u usta i krenula polako i mi za njom. Da, ono, pa tražično vas je pozvala. Da, pozvala. I došli smo tu i naši još dva uginula i bilo ih je troje živih. Mm. I naravno odmah smo ih ono, napravili kućicu, što se kaže, udomili, ovaj, zaštitili i sva troje su preživjeli. I od tada je kobaja postala deo našeg čopa. Inače ovaj, smo se uvijek sprdali da je to pasmina konjarnička kobasica. Mislim nova, izmišljena. Ili ti domaći odbrambeni pas, skraćenica DOP. DOP. Na, jeli, da. Da, na ovom da, jeziku sprdalo nebitno. Se, da, sprdalo se. Ali u svakom slučaju... E, a što, jel postoji neka priča? E, šta, za kao za... Za odbrambenost, da. Za DOP. Kako je priča sa DOP? Znaš, to je bila era onih telefona Nokia sa prvim onim kamericama. Aha. I sa audio nekim ono zapisima, tipa Motorola su se sprdali neki. Aha. Drugari iz kraja, pa imali kao pustiš ono audio Motorola. I onda smo je mi negde, ono kao, kad je slušala to, nije se to kao, naučili smo je da nam gotovi. A, uslovni refleks, bukvalno. Kad god je posle čula Motorola, to je bilo ono, policajci su, kad god su dolazili, šta god je bilo, ovaj, je bilo ono, ej, kao sklonite kera, ono, mala kobaja, debela, ono. Ali pazi, ona je stvarno bila neko zamisli, ono, idemo na primjer neki rođendan na Zvezdaru sad, ono, ne vozi niko još, ide s nama peške, čeka nas ispred ulaza, ono, u 4 ujutru nas sedi ispred ulaza, vraća se s nama u kraj. Ono, sedneš u kola, prođite komšo, prođite s tobom. Sjedneš u kola, ona odmah s tobom trču kola ulazi. Bukvalno. I sahranili smo je tu između, u šumici, između autoputa i ove zgrade. Stavili onako ploču neku kao, ono... Mislim, to je emotivna priča, jako. I naravno, zaslužila je mural koji ovaj, sa ponosom danas stoji. Ovaj... Kranje bratski do kraja. Da, kobaja živi. Kobaja živi. Videla sam jednu isto zanimljivu zgradu za koju moram da te pitam. Koju? Videla sam tu neku zgradu u kojoj imamo kao neke teniske loptice. Aha. Kakva je to priča? Mislim, to nigde nisam videla. Pa to je priča za film. Inače, to je ona zgrada, sad ćemo da odemo do nje. To je naš drugar, stariji iz kraja, Miša, Šomi doktor, poznati, koji je inače ovde stanova, tačno iznad, ovaj, iznad Petice. Inače, ovo je Petica. Aha. Tu smo proveli dosta godina života. Imaš ono lokacija Petica, Dvanestica, kod Male Marije, iza Nove, kod Lavirinta, u Gornjaku i tako dalje. To su sve nazivi ono... Krajski. Da, gde se blejalo. A loptice konkretno su Šomi doktor, koji inače obožava tenis i igrao tenis ceo život. Aha. Ovaj, tu noću, onako ili noću ili preko dana, kad mu dođe, jeli, on je jako specifičan mozak, jako inteligentan čovjek, završio medicinu i tako dalje i tako dalje. Ali ovako pozitivan ludak na svoj način. Da, da, da. I znao je da izađe, to mu je valjda smirivalo ga psihički, da izađe s reketom i sa dve, tri loptice i da ono, tap udara dok je ne zabode. Da, a videla da. Si koji su prorezi toliki, da, bukvalno da. Malo manji od loptice. Znači mora da je baš dobro, što se kaže, centrira i jako da je udare da bi se ona zadržala. Mi smo pokušavali, znači naš koliko, ajde, daj, niko nikada jednu zabonio. Znači niko nije jednom ostavio lopticu u zidu, samo Šon. Strava priča. Da. Što me zanima, uvijek je bila priča ta kao trojpet trenira, jaki triceps, jaki bicepsi. Jesi igrao basket ovde nekada? Kako ne, da. Ovde smo odrasli, bukvalno. Pa prvi basket su se ovde igrali. Aha. Da. I vidimo ono, generalno imamo i igralište, imamo tamo i neke da. Aparature za treniranje. Ja sam, pazi, ja sam uvek onako, aj što sam ja voleo da treniram i sad, kao kažem ti, uvek smo imali mušku ekipu iz kraja, ono, uglavnom su to bili ono i klinci, i mlađi od nas i stariji od nas, uglavnom su muškarci bili po kraju, tako da i uvek su brojne ekipe bile. Imao sam drugare koji su isto volili da treniraju, i onda smo se uvek dovijali kako da napravimo šipku za zgib, za propadanje, ajmo da popravimo koševe, ajmo napravimo ogradu oko terena da nam ne ide lopta i tako dalje, tako dalje. Nažalost smo sve to morali sami da se dovijamo, pravimo improvizacije, ovaj, jer od molbe koje su bile upućene ovaj, nekim tim instancama koje su mogle da pomognu, su onako nikad nisu, niti ono, niko to nije mogao da čuje, niti obećavali su nam vas da bili. E da, doćemo i naravno nikad ništa. Naravno, pošto smo
mnoge vlasti koje su prolazile uvek skretali pažnju da nam se kraj, da nema dovoljno kanti, da nema klupa, da nema mesta za treniranje itd. itd. A u svakom slučaju beše ta neka kampanja pred neke izbore i sad neću da navodim ni stranke niti bilo šta, uglavnom u toj nekoj aktivaciji građana smo mi došli u neki kontakt da će nam donirati teretanu. Nama i još dve su trebali, dan danas te dve stoje u Jerkoviću i na Ceraku. I da nam doniraju teretanu, a za uzvrat mi da skupljamo kao neke potpise ili već šta god. I mi smo eto odradili šta smo odradili, ništa to sad nije bilo strašno. I na kraju smo dobili te šipke i onda naravno nas tu 15 učestvovalo, bio kišan dan, sećam se, blato, ono, kopamo rupe, cementiramo, kiša pada, ali znamo zašta radimo, ono, i jedva smo čekali. I mnogo dobra stvar što se tiče ona komunikacija ljudi, ekipe, kako ne? Brate, prezdravo, ma bre, ceo kraj se aktivirao, to su klinci, ono, jedva daj, kad se skupljamo, ono, bude nas 20, ono, bude fešta, bukvalno. Ko da su neka starija vremena, ono, eto, mnogo tako to gledam. Mnogo je bitno da klinci imaju dobre navike, mislim kako da je ne? To, ono... Kako ne? Što se toga tiče, ovaj kraj je baš zdravo, i klinci su zdravi i onako, neke te starije generacije su bile, one 90-te kad su bile, kad je najgore bilo, tad su bile stvarno ono isto, što se kaže, ozbiljne glave, a i svašta se nešto radilo, konkretno i na ovom terenu, razne neke manijačenja i po kraju, izlazi u kraju novine, ono, po drveću, ne znam šta, droga pada s drveća i tako dalje, sećamo se tih natpisa. Aha. Ali u svakom slučaju mi smo to kao, nismo nalazili kao našu priču i naša priča je bila trening i sport. Da. I sad da skratim priču, napravimo mi tu teretanu i na kraju završimo mi sve to, ofarbamo. Napravimo čak i neki kao turnir, nazovi, kao gde su se negde, kao patike se neke na kraju ko pobedi u takmičenje zgib, propadanje, sklek i trbušnjak. I kao sabirni zbir, ko ima najviše, kao osvaja patike. To smo odradili, postojala je ta teretana bukvalno 20 dana, možda mjesec dana. I naravno u dogovoru sa tim ljudima koji su to donirali, ja sam rekao da šta god budu hteli od poruka da stavljaju, jer uvek stave neku tablu. Aha, da, kao... Neka kao da se obeleži da je to, tako je, da. I ja sam rekao šta god pišu da me konsultuju. Bude natpis, negujmo duh, negujmo sport, duh, zdravlje, nacionalizam. Sad, kažem ti, neću pričam koje su, ne želim da pominjem uopšte. Gde se ja, prvi ja, kad sam video šta je, se zgranem. I reku, jer kao pa dobro, namena toga nije bila to, nije bila to bre, poruka druži. Uopšte nije pa pritom, bila to. Pa pitom, ajde ide namena, bre, da, jeco, da, da. Nego ono, kao izbaci uljeza, šta negujemo, sport, duh, zdravlje, šta ovde ne, na, šta ne ide kakve u ovoj skup, ono. Da. Je, nažalost je bilo kasno, ja sam to kad sam video, već su te neke organizacije koje su to našle za uvredljivo, se digle, više to neki Facebook forumi koji su onako aktivni i veliki, tu iz kraja, su već digli dževu i to se negde onako diglo na višu instancu. I, a velike štete za male stvari, za glupe ispade. Glupost, pazi, pritom tu bi do sada za to koliko godina je prošlo i treniralo, znaš koliko ljudi, koliko bi se radilo zgibova, sklekova, ako ništa zdravlje u pitanju. To je zelena površina, naravno da je, eto da nazovi nelegalno, nije to ništa betonirano, nije ništa urađeno, usađene su zapravo sprave za treniranje, ali kao zakonski gledano trebali smo da imamo dozvolu za to. I jedan dan su došli gospoda iz MUP-a sa izjavom da to je naređeno da mora da se seče, da se sklanja, da kao ne sme da stoji tu. Mi smo to što se kaže štitili telima. Prvi put nije uspelo, drugi put nije uspelo. Taj dan je bila neka organizacija opšta, da li je neka prebača iz specijalnog suda ili iz CZ-a ili već gde god. Bilo je mnogo specijalaca po ulici, Ustaničko, napravili su onako put, trasu očistili. U svakom slučaju su u 6:15 upali, njih 10 specijalaca, pod punom ratnom fantomke sve i dvojica, trojica iz dala zelenila ili odakle god, čistoće ili već čega god, sa onim nekim ne znam, testerama ili već motornim ili već čime god da su sekli, brusilicama. I kaže, za 7 minuta nije ničeg bilo. Bukvalno su posekli sve. I spakovali tu neke tamiće, tu dovukli tamiće i... To je priča o našoj teretani. I na kraju sam im rekao, slušaj, samo zbog kraja i zbog toga što ste... Zbog cimanja, zbog svega, ajde ne ostanemo bez jedne šipke, napravite nešto pa ćemo staviti. I na kraju su to drugari iz kraja postavili, onu narandžastu koja... Iskreno, niti se uklapa
u okolinu, niti je to negdje... A dobro, i ti znaš kako je bilo i onda to na tebe ostaje mnogo veći trag nego na nekom drugom. Pa da. Ko nije prošao tako nešto. Ali mi u svakom slučaju mnogo žao. To su sve neke dobre priče za neke nove klince, iako nekad ono mogu da ostaje baš veliki trag na čoveka koji živi taj život u tom trenutku, jer kao neko ti je porušio ideju. Da, mislim, to je teški su, to su porazi neki, znaš, koji bole, pogotovo kad si još mlad, ono, pa... A znaš da imaš... I revoltirani, misliš da je nepravda, a zapravo si imao najpozitivniju, neku generacijsku namjeru, nešto što ne ostaje samo tebi, neću ja to samo da radim zgibove tu, nego za svu decu iz kraja buduću, narednih 100 godina, dokle god stoje šipke, da mogu ljudi koji se rode ovdje, koji žive, da mogu da treniraju. I taj san je trajao jako kratko, mene to je dan danas boli. Ne mogu, uvijek kad prođem pored ovoga, ne mogu da pogledam, ne mogu, skrećem pogled s ove sprave, bukvalno. Ako ništa, možda najbolje priča o timskom radu do sada u ovoj emisiji, da znaš. Pa dobro, neka bud, neka bud. Čudimo dalje. Ajde. Znaš kao kažu, nema kraja bez ljuljaške. Nema kraja. Tako da... Alo bre. Šta? Znaš kako se to radi? Ovako, brate. A, geto priča. A da, još dobiješ širinu ovdje, jer je to za klince, nije za nas konje. Dobiješ širinu, suvo je ispod, nije mokro. Hoćeš da uradiš to ili nećeš? Aj, ne. Pa, frkam. A je ti hladno? Da. Evo ti, ajde. Aj, ja, molim vas da ovo snimite sada. Ne, evo ti. Molim vas. Ajde, evo, vidim vas. Evo, devojke, da znate da nije bad guy, sve je okej. Okay. Ajde. Njegova će vas i voditi računa vama cijelog života. Ajde. Tako da... Jesi ja emotivan? Nisam uopšte kistra. Jesam? Kistra. Jesam, kako nisam. Emotivan možda i previše. No, iako to spoljašnost ne pokazuje. A sad kad smo kod ovoga, setim se uvek više one plave prozore tamo, NGK. Dobro. Ispod piše, Moka inače drugar iz kraja, živi tu u tom ulazu. To? To nam je jazbina, čuvena jazbina. Kad ste to izmislili? Pazi, to je leto ili dva posle bazena. Aha. Znači, nakon pravljenja bazena nam je bila jazbina. A zapravo smo snimili da je jazbina pogodna za pravljenje nekog prostora našeg. Kada smo pravili bazen, tu smo punili u tom nekim neuspješnim pokušajima neke buriće za vodu, to ću ti pričati posle. I onda smo godinu dana nakon toga, godinu ili dve, pošto je to zajednički prostor ulaza, neka kotlarnica i podrum, i onda smo ušli tamo, očistili, okrečili. Ludilo. Pričat ću ti posle i za atomsko sklonište koje je u mom ulazu. Iz atomskog skloništa smo uzeli krevete i tu osposobili jednu jedinicu sa 4 ležaja, koja je bila onako zimska priča za blejanje. Imali smo tu našu sobu, bukvalno sa svime. Da. Tu se dešavalo da, od kad je ta jazbina napravljena, tu je dosta drugara iz kraja, onako kao od ujutru u školu, kao idem u školu i dođu u jazbinu, skuntaju tu celu smenu, prespavaju. Jesi bio jedan od njih? Nisam nikad. Stvar. Majke, nisam nikad prespavao tu, da. Ali u suštini dosta to drugare. Nisam išao u 11. zapravo, išao sam uvek, nisam... Trebalo ti više vremena, pa ti bio... Pa mislim, uvek sam bio na drugoj opštini negdje u školi, a ovi što su bili tu u 11. oni su imali taj fazon. Ima ta priča jedna, gdje ulazi, pošto uglavnom imali smo jedan ključ iz grade, ali smo retko kad ulazili odande zbog komšija i vamo tamo, da. A imali smo tu neku foru za otvaranje tog jednog prozora i onda su ulazilo tu kroz prozor, popneš se, bila neka kao kutija tu ispod. Evo zašto je dobro da klinci budu utrenirani. Da, i ulazili kroz prozor, tako da je ta jazbina nekad služila i umjela da posluži kao svojevrstan štek za naše starije tu iz kraja koji su u nekim problemima bili, tako da, onako... Korisno, prijateljski. Da. Mnogo ortakluka ovdje vidim, brate. To je pa mnogo motivno. Kako ne, u toj jazbini se svašta dešavalo. Da. Ja sam, verujem. Verujem i da te ne znam. Da. Tako da, pravo ti kažem, nisam ušao tu, ne znam šta je, već koliko, 15 godina sigurno. Mislim da nema ništa od tih naših. I dalje je okrečeno, mi smo ga okrečili tad zadnji put, ali kao ne postoji više ništa od stvari koje smo mi uneli i stavili tamo.
Ali super je priča i super je priča što ono, konstantno ja uspevam da skapiram kako ste vi otprilike imali vibe između sebe, ono, koliko ste zapravo bili gotivni. Da. Jesi i dalje družiš sa nekim iz kraja? Da, družim se. Pa mislim, s obzirom, iskreno ti kažem, ne znam ni s kim se družim od posta i od aktivnosti svojih, ne blejem više mnogo. Sećam se, zvala sam te baš. Da. Nisi se javiti. Ajde, dobro. Ne laži. Okej. Okay. Ali i svi ti ljudi, naravno, onako, imaju svi neke svoje poslove i svi su u nekim svojim obavezama, tako da koliko uspevamo, družimo se i viđamo, ali nije to više u tom obimu kao što je bilo pre. Pošto ćemo menjati uskoro lokaciju, kapiram da nismo sva mesta stigli da obiđemo ovdje u kraju. Nismo, ima ih mnogo i mislim da treba, imam u planu da pravim film u kraju, tako da jedino će tada moći se da sve stane, da se sve, da, tako je, sve stane. A propust, nismo obišli, na primjer, pošto imamo lokacije koje nose svoje imena iz raznih nekih svojih razloga, jel? Nismo obišli Malu Mariju, kod Male Marije. To je tamo, da, to je iza zgrade, tu gdje smo pričali o Šomiju i lopticama. Aha, okej. Okay, to je ispod te zgrade. Nismo obrišli labirint gore u Gornjem parku. Aha. A šta je to? Ovo je vrtić? To je vrtić Čerko, da. Za vrijeme bombardovanja smo tu igrali i bejsbol. Imali smo jednu, wow, imali smo jednu palicu i jednu rukavicu. To niko kao nije radio. Da, igrali smo bejsbol. Sjećam se, sirene se čuju. Wow, wow, kreće, a mi kao ajde još jednu, kao, ajde još jednu. I još jedna bitna stvar zapravo vrtića, mislim bitna lokacijski je da je ovdje tačno preko puta vrtića na drugom spratu. Aha. To je prozor od Kiselog. Aha, to je moj njega. Da, kum Branko Kisić, kod koga ćemo ići u klub književnika. Da, on je sada i vlasnik i glavni kuvar i zapravo drži klub književnika. Tako sad ćemo mu reći da kad ga budemo vidjeli, da smo mu vidjeli kraj. Da, da, znamo gdje je bio. Pa da, tu je odrasto kidža, tu smo gledali. Imamo dobar uvod za upoznavanje sa njim, tako da, gledajte sad kako zapravo Kiseli izgleda. Kidža, ozbiljan kuvar postao, ozbiljan. Pričat ćemo i o tome, da. Ovdje je bio taj bazen, da? Da. Mislim, pretpostavljam. Pa da, sad se nalazimo iza nove, lokacijski, lokacijska odrednica, iza nove zgrade. Ovdje je bio naš bazen, koji smo, pomenuo sam ti Šomija doktora, koji je uvijek, Loptic. Da, loptice, tako je, koji je imao sjajne ideje uvijek. I jednog leta upekla zvezda na terenu smo bili, on je izneo bio kadu svoju, staru neku, na teren. Dobro. I stajala je kada pored terena dosta dugo. I onda smo mi to leti kao napunimo vodom kadu i onda tamo se, ne znam, prskamo, klinci, nebitno. I sa flašama se prskamo i tako dalje. I on jedan dan prolazi i kao šta si tu kao prskate kao po terenu, idite napravite bazen iza nove. Kao, I mi gotovo. I mi kao gdje, pa eno ima ona kao šestougao i onaj kao za pesak, kao pa napravite tu. I tu smo, brate, u roku od 5 dana mi ajmo napravimo bazen, ajde i sad. Iskopamo, naravno nađemo neke lopate, ašove i tako dalje, iskopamo pesak pa zemlju. Da. I odemo, boga mi, u dubinu kota jedno, sigurno 2 metra smo ušli u dubinu. Slušaj, to je sjajno bilo. Znači, pitam me, mi je tu dosta pomogao Žgolja Fantom, koga sam ti isto pomenuo, koji je bio raspoložen da asistira i davao nam ideje. I sad iskopali smo i prva ideja je bila kao kako da ga napunimo, u stvari da li ga betonirati. Aha, razumiješ? I kao, ma ne, kao ne mora, i sad bi jedan drugar Čava tu iz kraja i sad mi razmišljamo dan, dva, kao kako da ga napunimo, da li moramo da ga betoniramo, ako ga betoniramo, gdje ćemo, šta ćemo, kako ćemo. I kaže, Čava, sanjao sam ja sinoć da smo postavili one crne kese od đubreta, velike one, da smo kao postavili dole i da smo sve to kao zalepili i napunili, bio pun bazen, kupali se i mi kao, ajde, kao, i on kao, veruj mi, kao, to da uradimo. Slušaj ovo, i mi bud, znači s kojim smo mi debili, i kao uzmemo kese, uzmemo tu, položimo crne kese, bilo leto, pazi, bilo leto, crna kesa, topi se na 40 stepeni. Postavimo mi kao kese, nešto obložimo i punili smo ga prvi put tada, velike one kace za kupus, one od ne znam koliko to ima, 100-200 litara, nemam pojma. I to smo punili u jazbini, zapravo je to imala česma neka. Da. I mi imali smo, 2-3 skejta su imali, ovi drugari, i na skejt
na skate ili na dva skejta bure, ono ogromno, teško bure, vredimo ne znam koliko kila, ovaj, na skate i onda od ulaza tamo do ovde. I presipali iz ovih iz burića i naravno presuli smo 4 bureta. Dok smo presuli smo 2 i kao ono, ništa dole, ne, mulj neki. Onano kese propuštaju. Ušli dole ono blato ispod gacaš, ono osjeća propada ko živo blato. I kao dok smo otišli i napunili nova 2 bureta, nije bilo vode ništa naravno. I onda smo imali akciju ona tamo građevina. Aha. I tamo gdje je Dunav, osiguranje ispod na Ustaničkoj, to se tada gradilo i tu je bio jedan magacin, onako zagrađen nekom žičanom ogradom, gdje su bili džakovi cementa i tako dalje, tako dalje. I mi smo pozajmili ovaj, od njih, jednom akcijom, ovaj, sprovedena je akcija bila inkognito, pozajmili smo jedno 3 džaka cementa u tom trenutku. I isto na skejtovima, znači na skejt ih bacimo i uz ulicu, uz Vladimira Tomanovića, ovamo smo išli, ono, ljudi s kolima prolaze, mi u kontrasmeru idemo, guramo guramo džakove cementa na skejtovima. Tu zacementirali, sve odradili kako treba i kako ćemo da ga punimo. I na kraju smo se setili da u svakom ulazu ima po jedno crevo za požar. Onda smo skupili po kraju jedno 4 creva, jedno na drugo. Je bilo sigurno jedno 100 metara dužina kad se spoji. I na kraju smo iscimali komšiju, ovaj, Čulju, da kroz eno, oni ovaj, prozori tamo, to isto visoko prizemlje. On je bio u fazonu, kad smo ono, zajahali smo ga baš bili, kao ajde, možete kroz mene. I sad, znači, na svakom spratu ima ventil za odvijanje vode. Na spratu smo kod njega priključili jedan kraj creva, kroz njegov stan crevo, sve kroz prozor, sve do ovde do ovoga i pustili u zgradi i napuni smo ga. Kolateralna šteta je bila da se Čulji digao ceo parket jer je 2 creva su bila šuplja, ono se punilo, to je noć neka bila. I naravno jednom nam je dozvolio da mu da punimo i posle toga je bilo da stvarno ne mogu više ono, da radim parket. Ovaj, i zahvaljujemo i sada na tome što nam je dao makar to jedno, ali u svakom slučaju smo tu noć, jednu noć imam slike ovaj, te noći, tu se ceo kraj okupio, napunili smo bili bazen, znači ta voda je bila, znači ti ne možeš da, to je bilo ono kao tipa Ada, Ciganlija pa još malo gore, na primjer, tako nešto. Ovaj, i skupa smo se tu, imamo slike neke iz kraja, nas 10 ovdje stoji u gaćama, ono klinci. Kupali smo se tu jednu noć, sutradan od te vode što je bilo ostalo, jer je naravno voda uvek nađe izlaz, a ovo je sve manje više popucalo i tako dalje, znači ona je konstantno isticala, da. Pa smo mi konstantno morali da dopunjavamo. I onda smo shvatili da to nije održiva ovaj opcija, tako da smo je tada napunili, držali jednu noć. Ono što ste htjeli, okupa smo se jedanput i više ono, kao da smo zaboravili taj bazen, više ga nismo ni pomenuli. Slušaj, kad smo ovdje već, moram da ti ispričam jednu priču. Sjedimo ovdje, sad ovdje smo dosta blejali za nove, veliki je prostor, može dosta nas da stane, vas da nas je bilo dosta. I vidiš ovu nizbrdicu ovdje. Dobro. Pazi, kosina. I dolazi Laki Zemun, tu je Zemunac, živo, zapravo Laza Zemun, komšija moj iz grade. Koji isto specifičan jedan lik uvek sa toplomerkom ovdje i uvek je, uvek je motore volao i tako dalje. I ima je bajs stari, onaj Tour de France, onaj, znaš, onaj što kad ide ka tebi ne vidiš ono ni bajs, nego vidiš da on lebdi i da ono radi nešto. I dođe, nas tu blejmo leto bilo, i dođe on sa bajsem, Laki, razumiješ, sa novim bajsem, i kao, i sad vi kuju, evo ti što ti dobar bajs, ovo ono, do jaja. I sad Dino, jedan tu iz kraja, koji ima, inače Dino je visok 2.10 i u tom trenutku ima sigurno 130-140 kila. Znači, krupan momak. I Dino, takav kakav je, vidi Lakija i kao sad dobar ti bajs ovo ono... Udaranje svetova. Slušaj, ne možda veri. I sad Laki kao gdje ste, kao znaš, silazi ono, stavio ga na nožicu, tu ga sad svi gledamo bajs. I Dino kao, dolazi Dino i kao, čiji ovo bajs? I odmah on kreće i Laki kao, nemoj Dino, kao, nemoj, brate, nemoj, sjebat ćeš ga ono. Ma kao, ma neću, šta ti je kao, samo krugić jedan tu da napravim. Nemoj, sjebat ćeš ga. Ma neću bre, ajde Laki, nemoj da smaraš. I ovako, i kreće, znači, bukvalno odavde kreće, znači, napravio je trip zaokreta. Kreće i sad,
kako se popeo se na ono Dino, pitom, znaš koliko je to čovjek na onom bajsu, ja ne znam kako odmah nije pukao bajs. I kreće Dino i ovdje dolazi, pazi, i kao da ga spusti ovdje i krene i nabode prednju čovjek. Brate, ja nisam video to u životu. Znači, ta guma prednja, prednji točak. Znači, kako je on krenuo ovdje i nabo... Samo se spustio. Znači, brate, točak je otišao u beskonačno, ono, u osmicu. Znači, uvio mu je točak da dodir kočnice. Ti ne možeš da veruješ na što je to liče. Ovako kako je krenuo, tapi ono, krk, izvali mu bajs i ovaj za... Pa sam ti rekao da će da ga sjebe, jebi ga, brate. Potrkali od brate, mi smo vrištali, mi dan danas vrištimo na tu priču, ono, to je nerealna priča šta je ovaj uradio. Ma kao, sjebaću, ma neću. I usere mu bajs, pazi, nije mogao ništa od njega da izvuče posle. E, mnogo je takvih priča koje kapiram da još nismo čuli, ali kao bi se prilika. Da, Bože zdravlja, da. Menjat ćemo lokaciju uskoro. Evo, ovdje mogu i da završim. Aha. Nailazimo na sporedni... Zapravo, izlaz za slučaj opasnosti, zapravo, kada je kritična situacija, atomskog skloništa. Aha. A to je onaj šak tamo. Aha. Inače, ja u svom ulazu, u mom ulazu je atomsko sklonište za ceo kraj. Aha. I kad je bilo bombardovanje tu, znači, ceo kraj dolazio, ja sam jednom sišao i to je to. Mi smo u tom atomskom skloništu proveli bukvalno dve zime. Tamo su bili, ono, ne znam, oni kreveti sad, ne znam, ja bismo tu blejeli. Mm. Ima one za vazduh, one. Aha, znaš, one aha, kao na gurtne što radiš. Da. Šta sve nismo radili, bukvalno dole. Strava priča. Ja dočekam da čujem ostatak filmskog dela tvojeg života. Ajde, da, mogli bi na to da se prebacio. Ali ovo je nešto što me stvarno, ono, uvijek kad god prolazim kroz kraj, na svakom ćošku imam inspiraciju pa da za neku priču, da. Tako je, tako. Hvala Bogu na tom. Adekvatno obučena na drugoj lokaciji zato što smo morali čekamo našu zvezdu, tako da devojke drage, videli ste lika iz kraja, a sada evo jednog mladog gospodina u rolci, seksipilnijeg nego ikada, tako handsome što bi rekli srpski drevni izrazi. Dobre, brate, što voliš da, proteralo te sad. A sad me odradilo me na ono... Načekali ste zvezdu, jel? Da, izvini, jel možete da, kako si obučeno to došlo? Izvini, daj izvedite devojku ovaj neki nek se presvuče, molim. A nije, pa mislim, morala sam da ti ispuštam, razumeš, čekala sam tvoje preslačenje, bio si brz, moram da priznam. Šta si čekala? Kad je profesionalna deformacija, transformacija da. I da. Ostalo, nalazimo se u klubu književnika. Tako je. Tvoje mesto, kad bi te vidio čovjek na prvi pogled, nikad ne bi rekao da ovdje voliš da budeš. Pa hvala ti na to. Predrasude. Dobro, baš me lepo pohvališ, što bi rekao. Ne, već ja ti kažem, ja pričam u ime Šanis. Ljudi koji kao gledaju i stvore prvi utisak. A ja bukvalno, što više mogu da kažem, mnogo stvari u tvoju odbranu. A to je da znam da mnogo projekata spremaš koji su strava, koji imaju veze sa ovim objektom. Da. I da si za ovaj objekat jednim delom vezan i preko one prijateljske veze od malo pre, iz kraja. Kumovske, da. Kumovske veze. Pa da, klub književnika je postalo moje mesto od kad je kum, moj Branko Kisić, Kiseli, Kidža, postao ovdje sve i svija što se kaže, inače je kuvar. Manje više tako nekim njegovim dolaskom sam ja osjetio ovo kao neko svoje mesto i stvarno je onako digo na zavidni nivo i kuhinju i sve ostalo. Naravno sa njim u dogovoru, mi smo inače kumovi po rođenju, ne po oslobođenju što se kaže, nego roditelji su nam kumovi, tako da smo od rođenja kumovi. A vezano za klub književnika, osjetio sam i potrebu i nekako od njega shvatam kao ono, blisku osobu jako, odrasli smo zajedno i prošli razne situacije zajedno. On je postao jako cenjen i dobar kuvar i radio na ozbiljnim mestima. I ovo je neki prvi njegov, kako bih rekao... Veliki zalogaj, tako ono, je, životno. Izlazak u nešto svoje, znači nešto što je on... što će on određivati sve i meni i osoblje i tako dalje i tako dalje. Samim tim ja kao jeli glumac, umetnik što se trudim da budem, sam osjetio potrebu da mu nekako pomognem i vidim da mu treba zapravo klub književnika izgubio negde svoju da kažem, ne klijentelu, ali je izgubio malo na duši. Nije duh, to isti klub književnika kao pre 20 godina kada su ovdje sedeli poznati slikari, književnici, glumci i svi ostali. Tako da se malo rasula ta priča i ja osjećam negdje svoju potrebu i obavezu da mu, da mu pomognem što se toga tiče. A eto, hvala Bogu, imam nekog, što se kaže, uticaja preko svojih kolega i prijatelja
koje poznajem. Tako da smo već sad napravili neki, što se kaže, plan koji čeka na realizaciju. Idemo ka tome. Neću baš mnogo pričati da ne bih... Da ne baksuziram. Ali imamo u planu da napravimo, da ovde u ovom donjem delu pravimo neke i književne večeri, večeri recitacije, poezije, možda u nekom trenutku i neki stand-up nastup. Da malo dovedemo neke, da napravimo promociju, to sam u dogovoru sa njim pravim, da glumci i umetnici dobiju kartice Kluba književnika sa kojima će imati popust, a samim tim da umetnici osete ovaj prostor kao svoj, odnosno da se prepoznaju. Jer tu im je u osnovi bilo mesto od početka, mislim, kada je priča krenula. Tako je, samo se negde vremenom izgubilo. Izgubilo se to, tako da mislim da imamo neke lepe planove vezano za ovaj prostor. To je jako lepo, mislim da takvih mesta generalno u Beogradu fali, a ono što je dobro kao moj komentar onako sa strane jeste to da ti na jedan način prosto ovu priču urbanizuješ u pravom smislu, dakle da ovo mesto postane aktualno u skladu sa onim što ti trenutno radiš, a trenutno te stvarno ono, bez one lažne skromnosti i ostalo, stvarno te publika voli i prati i vidite svuda, ali ljudi koji te ne poznaju da znaju i taj deo tvoje ličnosti, koji je izuzetno lep. Ja prvi put kada sam te upoznala, nisam te upoznala kao momka koji je onako zatvoren, mračan, koji je došao tu kao suki iz Južnog vetra, razumeš, već je bio lik koji je ono prijatan, bio svojim prijateljima, smejao se čitavu noć posle art fudbala, za celu ekipu pozdrav. Da, pozdrav za klub. Ja sam bila u fazonu, bože, ono, čovjek pun ono, pozitive i dobre energije. Šta da ti kažem, viš, baš si me lepo sad nahvalila. Pa kako jesam, si krenula, sad si dobro si cijela priča. Zato što nisu uvek stvari onakve kako izgledaju i mislim da je to baš lepo da ljudi upoznaju tvoju drugu stranu. Ljudima treba vratiti umetnost na pravi način. Mislim da se to u svetu, recimo, kinematografije uveliko dešava, više nego ikada, ja to mogu da primetim. Sigurno. Dakle, serija nikad više kvalitetnih serija. Dakle, uvek si imao serije, ali kao pretežno ovaj sad period kad stvarno imaš dobru seriju, dobro... Ooooo, kao se dobro druži. Vidim ga. Dobrodošli, ovo je moj kom Branko, Kiseli, čuveni Kiseli. La chef, le premier chef de la cuisine, a propos de comprends pas toujours de ce qu'on dit, beaucoup de l'argent, oui. Oui. Allez, dégage d'appartement. Na stranu šalu, što bi se rekao. Ja ne mogu da, kad vidim Branka, pošto smo, prošli smo kroz kraj, pokazao sam ti gde je prozor, da, pored vrtića, prošli smo dosta toga zajedno i negde istrajali na svom putu i imali obojica momente u životu kada smo kretali pogrešnim putem, jeli, kada smo negde bili u problemu da možda zastranimo u nekoj situaciji, ali ja sam uvek verovao u mog kuma. A i bili ste iskreni prema sebi i tu ste. Da. I stvarno mi je drago zbog toga gde se nalazi sada i koje znanje ima i koliko je priznat u svom poslu. I stvarno radi odličan posao. Ne mogu da ne pomenem, stvarno moram. Dubaj, moram za Kajganu da pričam. Ja sam zapravo FISAF i ono što smo pomenuli, što ima licencu, ja sam zapravo to sreo mog profesora sa akademije koji mi je rekao za FISAF u Dubaju. Bio sam u Dubaju kod kuma, kod Branka. On je radio tamo, koliko si radio jedno, 3 godine, a? Tako nešto, da. Radio je u Interkontinentalu kod čuvenog Pierre Gagnéa, čak sam i ja naučio to ime, ostalo mi je. Tri Mišelina, ovo ono, znači to su restorani po celom svijetu i tako dalje. I ozbiljno, da, radio je kao crnac, što se kaže. To jedno jutro je bilo, budimo se, on me budi, ja ono, jedva ustajem, on je već u 7:15, je to... I on kao, ajmo kum, ajmo, idemo, popijemo kafu, ono, ajde, rekao, ajde, jedemo nešto. I on kao, sad ću ja neku kajganu. Ja bukvalno nisam otišao do WC-a, oprao zube, umio se, izlazim, puca kajgana na stolu, to je šareno, to su kukuruzi, to je paprike od zelenog, neke borama, znaš šta je ono, znaš koja je to kajgana. Pritom je to sve raspoređeno kao, ono, nonšalantno, a u stvari je vrlo se vodilo računa gde će bude žuta kukuruz, gde će bude ovo.
Ja rekao, pritom sada ne ulazim u ukus te kajgane, to je fenomenalno i sam bolju kajganu jeo, ali on to spremi, to je, pritom on to puca, to je da, da, tak, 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 to on izdeče, pa evo tu dok meni izbaci, pa on sebi, pa ovo, znači to je sve za 7 minuta gotovo. A, i ovaj, tu me je stvarno, tu za tu kajganu svima pričam, ono, to mi je neponovljiva kajgana. Kupio si ga tim da, i to je to. Ali ovaj, u svakom slučaju... Ja idem da spremem tamo neku drugu kajganu. Evo. Dobro, ajde, dobro, neću te zadržavam, ajde. Ako nastavit ću, ja pričam o tebi iza leđa. Hvala, nastavi, ovaj, postiđu se, moram da idem. Hvala ti puno, ovo je moj kumbrak. Ćao kume, ajde vidimo se posle. Tako da, apropo kajgane, odličan si ulazak imao, odličan. Ovaj, Branka, mnogo volim, stvarno mi je mnogo draga osoba. Ovaj, i jako je uspješan, stvarno je napravio ozbiljan posao u ovoj svojoj branši. Kako ne. Ovaj, I mislim, uletio nam je u suštini u pravom trenutku, da, onda gde smo mi... Gde smo mi zapravo i pričali o tome koliko je važno sve ono što vi radite i da. Pričali smo o tome kako se uopšte ono, srpska kinematografija stvarno približila svima nama i novim klincima koji, da kažem, ono, dan i noć provode na telefonima, oni su ponovo, ono, pažnje im je sigurno uzela svaka serija koju si između ostalog radio, od kojih je ono svaka bila izuzetno priznata, izuzetno ono, veliki broj ljudi je pogledao i serije i filmove koje si radio. I pored svega toga ulažeš u još jednu bitnu stvar, to je to oživljavanje književnosti na neki način i uopšte ono kulture kao discipline koja je izuzetno pa važna. Da. Da neko zatvorimo ovu celu priču sa onim po čemu te ljudi generalno svi prepoznaju i poznaju, a to je gluma. Ovaj, i ovaj broj serija koje sam pominjala i svi nove projekte koje radiš i pozorište koje ti obožavaš, koje ono neko uvek stavimo u senku jer kao ljudi šta prvo vide, to je kad uključe TV, ono, evo ga Trojpec. Ne, pozorište mi je jako bitan. Ali pozorište je tvoja velika ljubav. Da. Ovaj, igraš u BDP-u. Beogradskom nastavku, da. I ja sam gledala sve predstave koje si igrao, moram ti kažem, jako dobro. Bravo, dobro se snalaziš i tamo, kao kažu da u pozorištu možeš manje da foliraš i manje da fejkuješ. Da, nema laži. Koliko ti to ono, zapravo voliš? Kao, koliko ti je frka ono, i rizik? Ne. Kao, ne, zapravo me to mnogo više... Radi? Da, radi me, baš me radi to. Mm. Baš me radi to kad nema prostora za... Greške. Za greške i nema prostora, stani, ajmo ponovo, ili ne, nego kad izađeš tu si u tom si liku i ti si taj lik. Ti na filmu možeš da igraš nekog lika i da praviš, ali te konstantno izbacuje iz lika jednostavno tehnička sredstva zapravo kojima se služi u toku snimanja, jeli? Znači to je konstantno rez, pa konstantno stani, pa izađi iz lika, pa uđi, pa izađi. A pozorište je nešto skroz drugačije i... Ulaziš tu i tu si dva sata. Tako je, pogotovo ako si na sceni non stop, tu si u liku si i to je ono što me radi. Zapravo mene taj odnos sa publikom i to živa, ta akcija, reakcija, interakcija sa publikom je zapravo ono što me baš radi, što me pozitivno navodi me na to da budem još bolji. Sjećam se još i na fakultetu, generalno svi imaju tremu, nisam ja neko koji je operisan od treme. Samo je pitanje kako iskoristimo tremu i zapravo na šta nas radi ta trema. Da li nas radi da budemo bolji ili nas veže i zatvara. Većinom veže i zatvara. Mene je ta neka pozitivna trema i taj odnos zapravo tek kad se napuni publikom gledalište, ja tada dobijam osjećaj da sam tu i da radim ono što zapravo smo učili, zašto sam se školovao da radim i tek tad dobijam onaj impuls da dam 100% od sebe. I uvek je bilo na probama, na predpremijerama, nikad nisam ono, na probama nisam davao nikad više od 60%, 50-60%. I uvijek je bilo, ajmo sad kao generalno, aj nagazite, ja ni tad ne nagazim, jednostavno nemam, ne kao zato što se čuvam, nego jednostavno znam da kada dođe publika da ću ja biti u tome i da će to, neću se, nema potrebe da sada kao igram da je tu publika ili da se tripujem u tome. Pa da, najbolje u suštini radiš u datom trenutku, onda kad ti osjećaš ljude koji se oko tebe nalaze. Tako je, tako da pozorište je nešto što jako volim i rad u pozorištu je drugačiji potpuno i na ulozi i na svemu, tako da ne bi se odrekao toga nikad. I što se tiče Drage Jelene, ja kad je gledam, to je predstava koju ja jako volim, jako si igra na maloj sceni i opet je onako intimnija. Ta tvoja uloga je meni ono, stvarno si je doneo wow i opet sam te vidjela u milion kao, ok, imao si ti te uloge koje su često to kao što smo malo prepominjali ili ljudi su stvarali predrasude, uopšte nije teško izaći iz toga. Ja znam da ti možda milion puta bi bio u zonu,
ja mogu da odigram sve, ja sam profesionalac, to treba da radim, ali nije ni prijatno kad ti svako kaže ono svaki puta je super igraš tog lika. Da. Ali ovog lika si stvarno jako dobro doneo, ono srednjoškolca i tu celu priču. Da, dobio sam baš dobre komentare za to od početka. Pritom je to jako bio, ja sam došao tamo kao treća zamena, jer ono su predavale, kolege su jedan odustao, drugi odustao, ja sam tu došao kao treća zamena. I zapravo, kažu mi kolege s kojima danas radim, da zapravo kako sam došao da sa tom nekom svojom energijom, da smo zapravo i oni, njima je bio, već je bilo postajalo mučno, jer sam mnogo dugo period je, dosta dugo rađenja na predstavi, proba je trajao, razvuko se. To je znači diplomska predstava, to nije predstava u produkciji Beogradskog dramskog bila. Radimo na tome da ona ostane na repertoaru, za sada jeste. Za kraj me zanima jedna stvar koja zanima svakog laika koji ne zna ništa o glumačkom svetu, a to je kada si u životu i koliko koristio to što si glumac? To me stvarno zanima. Si nekad Pazi, možda više sam sigurno pre nego što ću uopšte skapirati da sam glumac i da sam da upisati glumu. Da, probao si glumu u život? Pa da, sigurno, ali se svodila na to da zasmejam. Volio sam da zasmejam ljude uvek. S koje god škole da sam prolazio, uvek mi je odeljenje i okruženje bila publika. Aha. Zapravo sam to tek posle percipirao kad sam upisao fakultet i kad sam shvatio da ja tu na glumi imam to neko zadovoljenje koje je taj osjećaj, koji je zapravo bio osjećaj isti kada sam se ponašao kako sam se ponašao u odeljenju i u školama. Zapravo je to bila neka želja da animiram i da nasmejem ljude. A moralno ispravno onda? Nisi koristio glumu u životu kada si je završio? Ne, nisam. Da, kad sam završio nisam imao potrebe, jer mi je to bio kanal gde te svoje kao te želje i te porive sprovodim. I onda nisam imao potrebu da to sprovodim mimo scene i mimo fakulteta, kasnije snimanje i tako dalje. Zapravo me je gluma negdje smirila jer mi je utolila tu moju glad, želju za time da imam taj kao tu ekspresiju i zapravo sam tu doživio zadovoljenje i onda nisam morao na drugim mestima to da radim. Samim tim sam i poštedeo sebe dosta, jer sam dosta je problema iz tih mog ponašanja izlazilo, jer je zapravo nije scena, nije život scena. Tako je, tako da neki ljudi s razlogom nemaju toleranciju za moje ono, glumačke afinitete u nekim situacijama. Ali si ih super kanalisao i za to jedno veliko bravo za kraj. Da pomenemo da igraš sada i u seriji Tajkun i u seriji Klan i da su tu predstave kao što je Draga Jelena. Da su Svetale tikve. Tako je, tikve. I od juna krećemo sa probama, ali ajde, kao neću mnogo da biće sjajna ekipa. Produkcija Beogradskog dramskog pozorišta, radimo od Bal, delo Bal od Bertolda Brehta. Bravo. Tako da će to biti onako, ja mislim da će biti oktobar, novembar premijera, a u junu krećemo sa probama, tako da eto, smeši se jedna premijera početkom sledeće sezone, ne kalendarske, nego pozorišta. Ja ti želim stvarno da i dalje budeš istrajan onom što radiš, ja to radiš na pravi način, da na dobar način kanališeš svu svoju energiju, jer mislim da to radiš kako treba i hvala ti što si bio moj gost. Hvala vam što ste me zvali. Ljudi, to bi bilo to što se tiče današnje epizode Netkulturnog. Naučili smo neke bitne stvari koje su važne za sve nas. Nemojte nikada da zaboravite na svoje detinjstvo, na sve ono što ste proživjeli sa vašim ortacima i kako smo svi zajedno pronalazili neki izlaz u smehu i dobroj igri. Mislim da smo ovom epizodom vratili neke nostalgične trenutke svih naših života i dalje pratite Miloša i sve ono što radi, jer mislim da je korisno da na kraju neke prave ljude koje upoznate u svom životu, sa njima napravite neke velike stvari koje su jako bitne za odrastanje svih nekih novih klinaca koji dolaze, tako da nadam se da ćete često dolaziti na ovo mesto na kojima ćete moći da ga sretnete, da ćemo se vidjeti u pozorištu, da ćete i dalje gledati dobre filmove i da ćete ga pamtiti kao nekog lika o kakvom do sad baš ništa niste čuli pre ove emisije. Meni je drago da ste gledali, a mi se vidimo već sledeće nedelje. Ćao!